Da li si se bojala da odeš sama u izolaciju da ne bi imala seks sa Janjušem? Bože, svašta. Naravno da ne, jednostavno... Maja, samo molim te mikrofon osloboditi. Tu je, tu je. E, dobro. Ne, jednostavno ne želim da se nalazim, nije moja voda. Ne želim da se nalazim u istoj prostoriji sa nekim... Pa rekla si da je Janjuš bolje u krevetu u priliči. Pusti ti mene što je... Pusti Irma da priča, devojka. Irma? Kakve sam to doveze, šta? I da je rekla i da nije. Sa ovim pitanjem. Naravno, pogotovo u onoj situaciji. Čekajte, ljudi. Odgovori, Maja. Uopšte, pa ne, nego ne mogu ove da oskučiti od ovih amatera ovde suflera za stolom, razumeš, ne Bitnjakovića koji dobiju reč u 15.03. Pustite vi mene da ja završim moje pitanje, pa onda lagano. Ne želim uopšte da se nalazim sama u istoj prostoriji sa nekim sa kim sam preživjela svašta nešto i dobro i loše, a pogotovo zbog onoga što se tako završio. Ja sam sa mojim emocijama, što je meni najbitnije, načisto, kada je Janjuš u pitanju. Ja više ne posjedujem ni ono što je Filip rekao, averziju, mržnju, ne. Ja sam ravnodušna. Kada je on u pitanju, ja sam ravnodušna. Zato sam i rekla, ja mu želim sve najlepše, ne želim da ga vređam, ne želim bilo šta, ali ono kako sam se ja osjećala posle onoga što mi je urađeno, to samo ja znam. Tako da, uopšte, svako ko bi tu radio od tog trenutka za me postaje moj neprijatelj. Ne znači da ću ja prema tom nekom imati sa tim konflikte i ostale stvari, ali ja ga ne gledam tim očima više. Jer samim tim, zbog moje priče koju sam ja ovdje ispričala i šta se desu, taj neko meni ne želi dobro čime stavlja, to už dalje dobro za reality ili nije, pustite me toga. Ja ne želim da budem sama sa njim u prostoriji. Drugo što smo mi u reality pod istim krovom, što živimo ovdje zajedno, mene on kao on zaista ne interesuje, ne želim ništa sa njim. Hvala mu i kažem, ne mislim da imao bilo kakvu lošu nameru kada mi je prilazio u tim svađama sa carem, kada mi je davao te savete, ali iste te savete je trebao da primjeni dok smo nas dvoje bili zajedno, sada je kasno. Marko govori da je ovo pitanje živa istina. Da li on krenuo, ne bih ništa. Tiše! Sad, ko zna Maju i ko sad gleda u Maju, a verujem da gledaoci gledaju Maju u facu, vidjeli bi da se Maja pogubila totalno na početku. Evo i dalje je faca drugačija u odnosu kad priča o nekome drugom i o nečem drugom. Ti ovdje najbolje zvojiš. A pa ne, mislim, Milane, Maja i ja smo muljali i petljali poprilično, a i napolju pričali, ali neke stvari... Pa ti si meni rekao da je napolju ona... za mnom patila, rekla da me voli, pričala o meni. To što ću ja tebi da kažem, to zavisi od momenta, a samo Maja i ja znamo šta smo pričali. Pa da, rekla... A još neki ljudi, zato te i gledaju. Pa mogu da znaju. A ne znam onda me zašto imaš potrebu da me lažiš. Prvo, nije ti se javila, pa ti se javila, pa ti je rekla za mene, pa ti nije... To je rekao da se nije Maja meni javila, ja sam rekao... Ti si meni na samom početku rekao da me nije Maja spomenula kad si ušao. Ne, pričali smo. Tada sam ti to rekao, rekao sam mi da je boli kurac za tebe. Tako je. Da, čak na početku. Kako bih ti rekao, nismo se čuli, a rekao sam ti boli kurac za tebe. Kasnije si mi potvrdio da je izbilja i bilo je teško i da je pričala o meni i rekla da me voli i sve to. I vređala, rekao sam ti deo. Ja imam sve napismeno. Pa evo, ja sam, Milane, izvini što te mješam u celu priču. Nešto je najgore. Ja imam svedoke koji su slušali razgovor i koji vrlo dobro znaju šta ja pričam i šta Maja radi i koliko Maja trenutno nije iskrena. 100% sam iskrena. Pretpostavljam da je zato i u kanalu. Ne. Znači, svi čuli razgovor. A čekaj, samo sekund. Maja, imaš delova, pa neću, boli me dupe, pa nije mi ih mama dovela. Samo sekund. Pa nije mi ih mama od kuće dovela. Ja nemam, ja prva stvar. Evo sad ću ja da završim. Ja nemam ovde ni dobre, ni to ovakve, ni to onakve namere, imam namere da mi bude zanimljivo. Ko se uklopi u taj šablon, uklapa mi se, ko mi se ne uklapa, zabole me kurac. Odmah da ti kažem, i ovde, a i napolju. E, to je stvar zbog čega je Maja sad ovako, u ovakvim ludilima i svem ostalom, jer za moj Majin razgovor su sticajem okolnosti rekavši da sam kući čuli još neki ljudi. Ali, evo ja ti kažem da jesu, ja se ti ljudi upravo sad smeju, zato i odgovaraš na ovakve buda. U oču boli me, duha. A da. Pomeneš naš, kažeš nešto, daš nam tanje bez ovoča. Izvoli devojku. Mo šta, meni tad nije bila djevojka u tom momentu. Ne, evo ti sada. Eto. Evo ti sada, pa nek ti kaže. Sad mene zanima sve što ona sada radi. Onda, druga sam, vidi Milane. Što je radila u momentu dok nije sa mnom, kad ju pitam, želim istinu ako me zanima. Dobit ćeš istinu koji za čorbu što si je dobio. Miki, a šta tu trebao da kažem? Evo, moj telefon. To je bilo. Moj telefon je kod mog oca. Ali ti... Moje poruke, znači, kako se kaže to? Prepiske.
prepisi. Ne. Ima pristup moj otac koji može obelodani sve crno na belo. Ja ne krem ništa. Ja samo vidiš kako šaltaš na poruke, a ja pričam o pozivu zato što znaš da lažeš i sada, Majo. Mene boli ovo, vidi Milane. Ja, Milane, postoje ljudi, ne su da ja da brcam nikoga. Postoje ljudi. Postoje ljudi koji znaju, a ja znam da ti znaš. Zamisli ti kakva je to situacija, koliko bi ja sad sve da je to tako bio glup. Kad ti meni kažeš jedno, pa drugo, pa sad ona ima poruku, ali nisu poruku, ima poziva, ali imaju nema sudaču veze. Poziva, ali neću da meni kažem je, ni to, ni te ljude. Meni je, care, još draže da ti misliš da ja lupam glupo. A dobro, ali nisam u osnovnoj školi na maturalcu. A ja onda šta god da mi kažeš, mogu u sebi da se smejem te. Nema potrebe. Imam pravo. Ja te molim da ti kažeš šta se smejem. Evo ja lažem, mogu da lažem. Ja sam s tobom na samom početku priča. Ti si meni rekao situaciju, smatram da Maja nije ravnodušna prema Janišu, ali Maja ne bi mogla, nema šanse da radi s tobom neke stvari da želi ovo. Ja samo ponavljam ono što vi meni govorite. Da, ali ne može vas da posvađa nešto što je bilo pre... Sad si lepo rečenicu rekao. Mene ne zanima šta je bilo, čorba je, znači bio. Prešao si preko... Šta god da je rekla u momentu ima besa. Otkud znaš šta je Maja gledala ovde? Prešao ona meni preko puno većih dijela i stvari. Meni nikad, meni rekla neće biti sigurno. Ona meni prešao preko puno. Za tri života ti miš da sam ja luda. Evo, ja ću samo Milane. Ja sam te rekla, Milane, da me povredilo to što on uradio, jesam. Isto tako, mi smo se prijatno čuli, ne nevezano sad za ovu temu. Rekao sam ti da se sa Janjušom ne bi u životu pomirao, da me to ne interesuje. I koliko sam ti samo poruka stala u početku, zbog čega su ta pitanja za ša i ostalo. Znaš, postoji ti ja se imam napismeno, napismeno, ko takija. Mind Focus nije bila Čaprička, nego je mene pitala za Seljančuru s kojom pričam. Mind Focus je bila Marijana. Ne, ja sam neka je bila. Evo ja, ona evo je Marijani ja prebacila Janjuša čim je ušla. Jesam. I treba. Ja. I treba. Bila moja jako dobra drugarica. Ne, iz razloga drugarica. Koliko si se puta s Marijanom vi... Joj bre, kako molim vas. Kako bila kod nje kući, bre čovječe. Marko, kako ako ti Majo stalo do cara, što nisi prvo cara za to, znaš šta je napoli? Prije Janjuševe i Marijanine. I prepiske. Prije Janjuševe i Marijanine. Pričala i pred nekim drugim ljudima. Joj, nemoj da me vuče. Pričala i pred nekim drugim ljudima neke druge stvari. Ovako, mogu nešto da kažem da vam razjasnim sve. Bili smo zajedno u kancelariju. Sad ću ti nešto reći, Marko, vidi. Samo sekundu, čomi, molim te. Ovako, što se tiče Marijane i Janjuša, imala je šta Marijani da zamiri prije Janjuša, a to sam ja u nekim situacijama. A što se tiče ovoga, bilo čega što je govorila... Pa, to da druženje, sam ja tebi poslao poruku ili to ovako. Nije uopšte tome priča bila. A nebitna, evo Marijana. Pa ja nisam pisala šta se dešavalo. Evo, da se, Janjuša evo nek, smo se oni, nek se oni razlaju. Ovako, što se tiče bilo čega vezanog za Maju i Janjuša spolja, što može Marko reći ili obijelo danas. Mo slobodno, što se me tiče. Imao sam ja dovoljno materijala na samom početku realitija i ulaska Majinog da joj zamjerim vezano za Janjuša. Tako da šta god kažete. Nisi jer nisi mogao jer si ti napravio sranje. Kako da je zamjeriš za Janjuša, šta je ona uradila s Janjušem? Evo, krivo sam se izrazio, ne zamjerit, nego i tekako mogu pomisliti na neke stvari čim je ona ušla unutra, neke stvari koje je radila, ja sam realan. Ko što sam rekao za Janjuša, di smatram da je on otvorio vrata Maj, tako i znam šta je Maja radila, ali sam pratio Maju šta je radila prema Janjušu. Sad, da li je to istina što ona meni rekla u prolazu, je kao vidi ovo ono i neke stvari, to samo ja i ona znamo. A da li će meni neko reći da je napolju Maja rekla, e, bit ću s Janjušom, e, patim za Janjušem, e, opet volim Janjušu. Nikad nikome. Nije rekla. A ne znam šta mi se hoće reći. Šta je god da je rekla, šta god, zamjeram joj samo ovo što radi sada trenutno u odnosu sa mnom i ono što je radila na početku, neke stvari vezano za Janjuša i Osmakčića kad je ušla u kuću, to sam joj zamjerao. Šta god da je rekla, stani sekundu, šta god da je rekla napolju, kome god da je rekla, da li za mene Janjuša, čorbu, pa što si se onda raspitivao kako je kušao? Raspitivao sam se zato što mi je bilo žao da sam ju prevario i nisam bio siguran da li je istina ono što mi se ovdje, na šta me se navodilo i zašto sam pokleknuo i bio opće i sa Sandrom i s Dalilom i Maju nekako... Kare, ti hoćeš da kažeš da si pokleknuo. Tebi je Stanija sve lepo rekla, ono što ja njoj rekla. Da, pokleknuo. Za nju i sve ti je lepo rekla. A ti si verovao drugim. A meni je, evo... Koji ti sad isto ovo pričaju. Stani, a meni... Majo, nemoj lagati, pričala si pred ljudima neke stvari. Gledaju te ti ljudi upravo i smeju. Daj, Đedović, smo se ti ja videli, možda napolje smo se videli u Pinku. U Pinku. Po Pinku. I šta sam rekla? Šta si rekla? A šta, pa reći to. Reći ti. Šta? Da budem sa njim nikad u životu. Ne, nisi rekla. A šta sam rekla? Nisi rekla. Pa reći šta, slobodno reći. Pričali smo koga voliš, šta voliš, kako voliš.
Sve si sama pričala, njemu si se smejala i smejali smo se kako ćeš da ga štipaš i gre, tobe smo smejali, posmrtno, o njemu kopiju. O budali koje od čoveka... Ona je pričala sa mnom u Pinku, sa mnom, s nekim ljudima i rekla napravili nešto krivo, ima da dođem tamo da iskočim iz torte, da mu napravim kaos. Meni je ona govorila ima da, ima ako me zajebeš da uđem unutra u kuću da budem sa Janjušom. Nije poenta štipanja. Na tvoje oči. Ima, nema šta mi nije rekla, nema šta mi možete reći, šta me može poremeti, šta mi već ona nije na svoje. Samo pričamo o njenoj iskrenosti. Okej, okay. Ja znam o iskrenosti drugih ljudi. Ja znam šta je meni rekla Stanija kad se drugi put vratila. Ja znam šta si mi rekao ti kad si ušao u kuću. Znam šta mi je rekla Tara. Znam šta su mi govorili ljudi. Pa jebi ga, uđe neko, kaže mi, ma Maja, ma druže, nije to spomenulo. Pa prođe ti jedan dana pa mi taj neko reče da je Maja plakala, pričala o meni, radila. Ne vjerujem više. Zavisi šta si radio. Ma u ništa ne vjerujem. U ništa, vjerujem u moj i njezin odnos. Bude li ispravna prema meni i poštovala me, dobit će 100 puta više. Bude li neke stvari radila, dobit će 100 puta gore. I treba tako, niko nije rekao. Sljedeće pitanje za Dejana. Dejane,